Jedan serijal, ispredajmo Srbiju, drti Srbija, 3-3-3, ekipa ga snima, sad neki momci noću nešto rade, Srbiji sve moguće, dok neki vuk ne dođe, pa to malo, ne ovo onaj bradanje prelakljivi već, to malo ne preuredi, vidite vi to, noću, noću, radi, nema, ljudi rade, ljudi vole da rade ovde, sve ubilo se. Ovo je drugi deo mog obraćanja ljudima na Balkanu, uopšte na Balkanu, znači, ja Balkan gledam kao jednu šupu, ne ulicu, šupu, a ceo svet gledam kao jednu ulicu. U toj ulici ima 100 kuća. Jedna kuća ponekad 80% emisuje nešto što ne valja. Svih 99 kuća sluša tu kuću, glumi, kupuje sve cigare, šešire, farmerke, sve, oblači se kako ta kuća njima pokazuje kroz jednu kutiju box koju svi gledaju pilje i ne mogu da žive bez nje. Sad se pojavlja još jedna kutija koja se kontroliše, skriptira, špionira i lakše se još kontrolišu ljudski mozgovi. Tako da svi ljudi samo toj kući veruju. E sad šta se dešava? Dešava se da ima jedna šupa u jednoj kući koja govori sasvim suprotno nešto. E ta šupa je toliko jaka da ne daj Bože da iz te šupe izađu ljudi i krenu da se fajtaju sa celom ulicom. Tu bi 70% kuća dobila batina, a ova kuća što priča bez obrazlog, ona bi pobegla pod zemlju ili bi pobegla gore negdje ako je našla na mesecu negdje da može u kapsuli da se živi. Toliko o tima što se mnogo diče i što se mnogo, kako da vam objasnim, ko se mnogo hvali, on se mnogo kvari. Znači, ko visoko leti, on nisko pada. Znači, da bi bio najbolji u svetu nečemu, ne treba puno sati nešta da uplaćuješ reklame i da svi znaju tvoje delatnost. Ma bre, za mene bre, ne zna bre niko. Niko živi, ne znam pojma ko sam i kako se zovem. Ja sam Drti Srbija 333 serija. Znači, isprljajmo Srbiju. Ovo je serija, ajde da isprljamo Srbiju, da je napravimo što prijavijom, da jednostavno socijala bude 200 dinara, a da političarima plate budu 5 miliona dinara. Ja se zato zalažem. Znači, ajde da to napravimo, to je cool. Cool je da političar se udeblja na 300 kila, da je debeo, da ne može sede ona kola besna crna što vozaju se i troše se to blesavo gore oko uništa ozon. Ja sam za takvu Srbiju. Ja, ako je neko za neku drugu, znači, ja ne vidim bolju Srbiju da ove što ja predlažem. Znači, treba svaka kuća da je država. Taj tači je sistem dozvom. Svaka kuća da nađe nešto, da je mulja, tulja, gulja, naći nekog senatora tamo gde je jaka kuća, ta ulica 100 kuća, odemo u tu jaku kuću i potplatimo, podmitimo i on nama dođe i šamara par kuća okolo, šamara u centralu i napravi da je naša kuća država. Ne moramo da plaćamo porez vili u kojoj je naša kuća napravljena. Jedna vila ima tu 5 kuća, 6, 7, 8 i sad smo mi jedna kuća, jednoj vili gde moramo da ispunjavamo obaveze da je funkcionisala ta vila. Ali ne, mi smo se napravili magupi kao Hašim Tači, recimo, ili kao Dodik, ili kao ovim... Oni bre Turci u Bosni što misle da su... Šta oni misle? Oni su Turci, bre, došli, osvajali Beč, popičkali, dobili batina od ortodoksnih i od ovih Vizantijaca. I kad su dobili dobre batuštine, onda su se tamo malo ostalo džepova, to su se nazvali Bošnjaci, ovi ostali pobjegli, vratili se u Tursku. I sada preko heroinskih kanala, pacovskih kanala, drže Srbiju. I čak su nametnuli Srbima da preko te kutije, što ja sam rekao da je ovo ceo Balkan je znači jedna šupa. Oni su nametnuli u toj šupi da se gledaju serije, da je to hit te serije, da su sultanije, on je anđeo, on je sa svojim mačem anđelski skidao glave. On je anđeo, anđeli skidaju glave, znate, to je po turskom nekom tom fazonu. Dovedete u radnju, častite svime i svačime, a brate, poreklo zlata, pitaj Boga koliko je plakalo i suza ostavio. Pa samo 500 godina je ovu šupu jadnu, ma nismo ni šupa, mi smo poljski WC, Srbija je poljski WC. Znači, poljski WC je 500 godina Turčin, dobro, svaka čast, 10% sam čuo, da li se tačno uzimo je porez u tom poljskom WC-u naplaćivo. A brate, ovi sad što će 300 kila da imaju, oni hoće 20% da naplaćuju poljske WC. Pa znači, oni su gori od Turaka, od osvajača. Pa daj ja da vratim onda te Turke,
A ove mangupe što sad kao Dinkić nešto kaže, 190.000 dinara je limit. Pa Dinkiću, ajde da bude limit 2900 dinara kolika je socijalna pomoć. A socijalna pomoć je bude 190.000. Jer sam ja ubeđen, evo ubeđen, kladimo se u život. Da, ću ja zaći među sve socijalno ugrožene i naći čovjeka koji je pametniji od 50 političara skupa. Zajedno u tijelu dueli da narod glasa ko je pametniji. Narod će glasati za toga socijalno ugroženo. Glasat će 99%. Dinkić je toliko si smoran da to boli. Ovaj čeluz, ovaj žuti bre, žutog junata što se pravi pametan što mu tata ubio za vreme Tita i ovaj ludak što sa sankama projuri kroz Dunavsku, pa policija piše 50 dinara kaznu. Policija treba mu piše 10 godina bre robije da nikad ne izađe iz zatvora, da mu marihuanu ne procure kroz ćeliju. I da mu zapadni stan i sve te stane oko tih na K prezime, Kostreš, Mostreš, Bostreš. To nije Srbiju videlo bre, a došlo tu izigrava neke nemačke interese. To isto kao onaj Šulcika što tamo naduo se malo albanskog heroina pa sad kao nešto promoviše Tačija. Ma ili bre ko Tačija pa mu popuši bre ti Šulcika. I zajebi, Srbija je bre stara. Srbija je u 6. veku imala državu i znači mi ne da smo bili poljski ete, mi smo bili dvorac u zlatu bre, ja se zajebavam samo tako. Figurativno ti govorim, budale jedne glupave, ovaj majmun s onim tamo i socijalističke partijanim debeljucom što tamo vam uvijek se slika kao kad se nešto radi, on tamo nešto sad nešto, on kineski most, on je nešto, pa to je kredit iz Kine uzet, ja sam to predlagao još na Majdanu da sam se slikao. Evo baterija nešto, ali vipovci, to treba se popljačkati. Mislim ne popljačkati, uzeti brez za pleniti, šutnuti u Hrvatsku i tamo u Nemačku pa nek to prodaju. U Hrvatskoj 10 puta jeftinije, u Nemačkoj 30 puta jeftinije prodaju impulse, a nama zatežu. Nam meni kažu da je 1200 dinara 988. No, moram da ne kažem sad da ne psujem da deca to i mnoga gledaju YouTube. No, da skratim. Znači, ovo je žuto klinac što kao nešto sredio srce Srbije, Beograd. Pa čovječe, si ti lud! Ne može organizam da funkcioniše da samo srce radi. Crkava i ruke, noge, telo, oči, jaja, sve odeše. Samo tamo radi kurac, palma, izvini palma, radi tamo ova jagodina ko svet, ali to je srpski kurac da kažem, on je najhrabriji čovjek u Srbiji, ovo su sve jajare bre, pa ajde djela si zadnji na crtu palmi, imate šamara bre, Valučino, jedna glupava, kako se nije sramota, deteti se samo tamo zabavlja u Novom Sadu sa prvakom sveta, koji socijalu to uvuče, rasurio mu se familija, čuvene familije Njegoš, Petroviće. I ti si tu turo pipke da rasturiš tu familiju. Mislim da rasturiš tu vezu. E, tata veliki, čerka vezana za taticu. Pa zašto je vezana? Tatica ima 300.000 euro platu. Prikaži platu, Đilas, koliko imaš? Ma glupčina jedna. Uzmi ti 2900 mojih. Uzmi sljedećih 10 godina. Ajde, pokaži se, patrioto. Pokaži se, mudanje, da možeš da 200 dinara nosiš 50 dana i da se smeješ. I da si srećan. Ajde, frajeru. Ti si nešto u Srbiji radio. Šta si radio? Ništa, nula, zero. Staviš pred kredita i slikaš se. Pa to je svaka budala, budala jedna nepismena. Svaka budala može stati pored tuđe kredita. Kredit vraća građani, ne vraćaš ti imaju unčino iz tvoje plate. Ti se bila dolaš platu. I šta su demokratna stranka? Kako je nastala? Brane Sačanin došao kod mene, tražio za proširenje igrišta potpis, pa kad sam potpisao formirao demokratsku stranku. Vi ste nelegalno nastali. Tako će ti nestati. Znači, rez, zao, iš, moj potpis u ovome Strasbourg ima da vas tužim kao stranku da ste nelegalna formacija. Ne možeš da se formiraš na nelegalan način, iš, seče se, raspada se stranka. A ti, Đilas, i ako se ne prikoliš ovim mojim, pardon, ovim našim, pravoslavnim, anđelima, nemoj se zajebaš, Đilas. Nemoj se zajebaš, Đilas, budi čovjek. Budi ko Palma. Budi kao Prelević, budi kao, neću da mu kažem ime, on će biti budući predsjednik Evrope. Gospodin je najinteligentniji u Srbiji i najviši i najlepši i sve naj. Znači, ako ima grešku, ima grešku ko mi nekad kad zgazimo mrava, obični ljudi, tako, socijalci. Ne kažem, imao sam i ja grešaka, priznajem, svi mi grešimo kroz život, a kroz greške se i uči pa se gleda, da se u ogledalu 5 sati može gledati u sebe. A ne pobeći odmah posle prve sekunde. Mnoge beže posle prve sekunde. Znači, moja poruka je da čistu desetku ima svi ovi koji su sada krenuli da rade. Sem ovih što stanu pored kredita pa se kao nešto slikaju.
Nemojte se slikati po tuđi kredita i narod izigrati dobro. Niste vi dobro. Znate kad ste vi dobro? Kad platu budete imali 2900 dinara kolika socijalna pomoć. A ti 100.000 date za socijalnu pomoć.